Nekada davno, iza 7 brda, iza 7 mora, iza 7 gora, postojalo je predivno roze kraljevstvo. To kraljevstvo je bilo ispunjeno ljubavlju i srećom na svakom koraku, a tako počinje i naša priča. Princeza Una i magični jednorog. U prelepom kraljevstvu živela je mala princeza Una sa svojim roditeljima. Una je imala 5 godina, prelepu brown kosu i brown okice, devojčica velikog srca i veoma pametna. Najviše je volela da menja haljinice i pravi razne frizurice, a takođe i da se igra sa svojim drugarima napolju. Jedne prelepe zvezdane večeri u kraljevstvu Arendel, dok je mala princeza Una spavala, počele su magije da se dešavaju. U tom momentu mala Una se probudila zato što je čula nešto sa svog prozora. To je bio jednorog. Ćao, ja sam Lili. Ja sam došla da te zamolim za jednu uslugu. Princeza Una bila je zbunjena, ali isto tako je čula o prelepim jednorozima iz čudotvorne šume i odlučila je da pomogne jednorogu. I tako su Lili jednorog i princeza Una krenule na putovanja. Nakon nekoliko čarobnih sati jahanja, one su se našle u zemlji jednoroga. Princeza Una se osjećala jako srećnom, zato što je prvi put imala priliku da upozna jednoroge iz čarobne šume. Ali jednorozi su imali veliki problem i brzo su rekli princezi. Rekli su joj da su njihovi čarobni kristali oteti od strane zle veštice Grdane i jedino princeza Una sa svojim velikim srcem i hrabrošću može da im pomogne. I tako su princeza Una i jednorog Lili krenule ka veštici. Moj napitak je konačno spreman i moći ću da dobijem svu čarobnu moć kristala i vladaću ovim kraljevstvom. U tom momentu Una i Lili su stigle i odlučile su da bace magični prah na vešticu. Magični prah će učiniti svoje tako što će zlu vešticu preokrenuti da bude dobra, da ima iskreno srce i da pomaže ljudima. I tako se veštica Grdana promenila spolja i iznutra. I samim tim kristali su oslobođeni i čudotvorna šuma jednoroga je spašena, zahvaljujući princezi Uni i njenoj hrabrosti i upornosti. I čiča miča i gotova je priča. Draga dečice i draga Una, nadam se da ste uživali u ovoj prelepoj magičnoj priči za laku noć. A sada želim da se ušuškate, da uzmete omiljeno ćebence i da legnete da spavate i sanjate najlepše snove. A ako vam se svideo ovaj video i želite da vidite još prelepih magičnih priča, molim vas, setite se da lajkujte moj kanal i da se pretplatite. A sada sve najlepše i laku noć.